sad jedna igra, dobili ste poduvaljku, da vidimo koliko opet smo kao, da bi bili kulturni večeras, kulturna emisija, malo isto film, ko zna odgovor, duva. Ko pobedi dobije poklon od mene. Ovako, prvo audio, idemo, prva stvar je, pustimo vam pesmu. Ko zna iz kog je filma pesma, Ana, ko zna iz kog je filma pesma, duva. Mora u duvaljku. Tako je. Mole vas, režija, ton. Ton. Ispala mi duvaljka. Ana prva. Prljavi ples. Dirty Dancing. Jesi igrala kao malo? Kako nisam. Kad je digne to ludilo. Znači, Ana Kokić, jedan bod. Bravo, Ana. One point. Da, one point. Ne znam nikad to. Ali nešto. E sad, pojavit će se ime filma. Ko od vas... licitirate ko zna najviše glumaca iz filma. Kažete, ja mislim da znam 2, 3, 4 glumce, mora nabroj. Ja imam ovde, ja mislim, tačno ko igra u kom filmu. Ne mora da znači. Ajmo da vidimo, film vam dajemo, pa i vi, kraj malih ekrana. Proverite svoje znanje. Miloše, izvoli. Mislim da ovo traži. Ja znam bar... Ajde. 7. Bar 7. Je zna neko više? Od 7 glumaca iz Mi nismo anđeli. Prvi deo. Osjećam se kao u slagalice, nemaš reći. Rezaražavali. Ajde, ajde, licitiraš više. Ja imam šest železar. Da, mislim da nemam više. Dobro, 7. Mogu ja. Ajde, 7. Znači, Nikola Kojo, Miki Manojlović, Zoran Cvijanović, Katarina, Branka Katić, Milena Pavlović, Nikola Peković, recimo, Vesna Trivalić, ćemo još... Može, Marta Savić. 8 sam ja mogla. Pa mogu se ja i 10, ali... Srđan Kokoć. Ne, top je. Sonja Savić, Uroš Đurić, to je to. Eva Ras. Rame i Kokoći. To je to, bravo. Voda Ninković, to je to. Bravo, 1-1. Ajmo opet numera, ajmo znate malo muziku iz filma. Da čujemo muziku. Moja duvaljka ne radi, brad. Da, bravo, čuje se. Idu ti. Ana! Telohranite. Telohranite. I sad ovaj deo se svi pevaju uvijek, jel tako? Koji niko ne zna da otpeva. Ovo je najveći na otpeviti. Maja kida ovo. Maja peva ovo bolje od Whitney Houston. Da. Prelepo. Ovo je ovaj zvuk kad se udariš noću, znaš ono u ivicu stola. Da, da. Mali prst, su uvijek ja strada. Dajmo drugu duvaljku, žali se da mu ova ne radi. Evo ti druga duvaljka. Vidiš da pobeđujem i onda mu treba... Ne, mislija da je normalno dozvoljeno se duva. Da, ne radi. Idemo, 2-1, vodi Ana Kokić. Da idemo, sljedeći film koji vam nudimo jeste... Ajmo red, da idemo danas koliko znate glumaca iz ovog filma. Ne znam. Evo, a, Miloš opet. Šta je ovo, ne znam? Ne, ti si prvo. Ne, ti si, ti si. Ne, ne, koliko znam glumaca. Pa tu bukvalno svakog nabrojka se setiš. A znam, pet, ali... Da, pa realno. Ajde, nek ne kaže on, ajde. A koliko? A ja sam... Ne znam, znam bar pet. Špice ono, prvih ima pet ljudi, bar pet kažete ono. Pet, eto. Ajde, Ana, pet. Dragan Bjelogrlić. Dobro. Lidija Vukićević. Da. Marko Nikolić. Tako je, tri. Kako se zove, Svetlana Bojković. I... Boris Komnenić. Bravo, ajde, pet. Ali ljudi, ovdje ima stvarno u 40. Ali bukvalno, Jelica Sretenović. Jelica Sretenović. Ja tela kažem koka. Dobro, ajmo opet pesma, ajmo, pa gde ste muzičari? Evo, Đorđe, u tim momentu ja ne znam ništa povezano s filmom. Aha. Ko je svirala? Šta je to? Ja sam samo svirnula, pošto me sramota. Da ništa ne znam. Ništa nisam rekla. Koliko dobro je da pa ne znam. Evo, ne znam. Mene je užasno poznato, ne mogu svetim što je. Gospoda Prstenova. Ja. Ovo je neka serija sa RTS-a. Da. Ajmo, ajmo. Ovo je bre, porodično blago. Bravo, pa Duni, brate, to, bravo. Bravo. Ne, ručeno se, nije Duni. Family treasure. Da, family treasure. A ti stvarno nisi mogao da setiš da se šta? Ne, ja sam prvo mislija da je, brate, ovo neka ludica iz Star Wars, brate, kad je krenulo. Ja rekla, gospod, prosto. Makrina duva bez veze, ono čisto kao... Moli reći da ne krene ovaj uvo, bravo. Stvarno bi opravio, ja sam mislio neki Star Wars, pa nešto. A nisam smela da kažem. Dobro, ne, ovo je bilo, stvarno, na prvi uvod, Žeko Samarić, brate, kao ono, poratak Jedi-a, a u stvari poručno vlade. Da, okej, ajmo sljedeći film, mislim imamo još jedan film i da imamo da li imamo pobednika. Ajmo, režija. Pa oni već imaju 2-2.
Evo, samo nemam pojma. Robin Hood. Recimo. Recimo. Ja znam dva. Dva. Ja znam neko više glumaca iz Robina Hooda. Ne znam šta je Robin Hood. Kraj lopova, to je Robin Hood, kraj lopova u prevodu. Znam crtani samo ako hoćete. Ajde, crtani. Kažem, koja životinjica je Robin Hood? Lisica. Ok, 2-2. Čekaj, ne, ne, idemo u film Robin Hood. To je normalno. Zezam se, bre, ne znam, da sam se što da kažem. Ja znam Kevina Costnera i valjda Morgana Freemana. Jeste. Bravo. Christian Slater. Christian Slater, ali to je ono Bryan Adams, ona muzika, ona što nas je ubila tih 91. Jeste, lepa muzika. Ubila je. Bravo. Da, ima tih to, bravo. Everything I do, I'll do it for. A nešto, ja se sjetio ovo, to što sad dolazi novi Spider-Man, ja se sjetio mog starog omiljenog glupog vica kad je premijera Spider-Mana novog filma i svi gledali film, izlazi Batman. Znate? A ne. I pitaju Batmana kakvi su vam utisci o filmu Spider-Man. I kaže Batman, a jest. Znaš šta radi Spider-Man kad se popne na Beograđanku? Gde sad? Kuda dalje? Da, gde sad?